Pozdrav sa kanala, kuvam svaki dan. Evo mog omiljenog recepta, gratinirani krompir koji sam više puta pravila i snimala, ali nešto se ljudima to nije dopalo ili nisu dobro razumeli o čemu se radi. Probajte, stvarno je preukusno. Ja ga često pravim kad god hoću malo da izbegnem mesa, a uvek možete da dodate ako želite. Inače, to nije posni recept, dodajemo kačkavalj i pavlaku i mlijeko, ali bitan sastojak su šampinjoni. Znači, gratinirani krompir, znači presečeni krompir. Imaćemo dva reda krompira i unutrašnji red šampinjona, imaćemo preliv. Šampinjone ćemo prvo da iseckamo i da ispržimo malo. Dovoljno je 5 minuta, čim puste vodu, gotove. Vidite kako sam ih iseckala na listiće, ali tako da sam uzdužno sekla i ovu dršku, da ne bih je odbacivala jer drške su dosta tvrđe od kapice. Pričam za one koji ih retko prave. I dodam jedan čen belog luka. Znači, beli luk je jako važan sastojak, nemojte ga izostavljati, daje čitavom jelu jedan predivan miris i ukus naravno, ali samo jedan je potreban da se to desi. Evo, očistila sam 1 kg krompira i sad ga seckam kao za pravu musaku. Dosta mi je velik sud, pa ću tanko da ga iseckam da bi ga lepo rasporedila. U svakom slučaju, zavisi od toga koliko vas ima na ručku, vi tako kreirajte količinu krompira. 400 grama, svih 400 grama šampinjona iz paketa sam potrošila. I to je zaista najbolja kombinacija. 150 grama sira. Izrendat ću svih 150 grama, ali ću upotrebiti prvo 100, pa posle 50. Evo, podmazala sam posudu. Za pečenje posuda moja standardna 25 puta 25 i ređan krompir. Taj recept već dugo godina koristim, iskreno da kažem, i ne znam odakle mi. Nekada sam jako voljela da gledam 24 Kitchen kanal, pa je verovatno odatle. Dopao mi se na prvi pogled jer jako volim šampinjone. A šampinjoni sa mliječnim dodacima, mliječnim proizvodima daju dovoljnu količinu proteina u ovom obroku. Evo, posolila sam prvi red krompira, jer obično tako radim, svaki deo za sebe solim. Onako blago sam posolila, a ove pečurke, to jest gljive ili šampinjone, kako god, su koje smo malo izdinstali, dodajemo preko tog krompira. Sada ćemo preko ponovo ređati krompir. I to je to. Otprilike tako izgleda naša musaka. Samo što ne stavljamo meso, nego stavljamo šampinjone i imat ćemo preliv malo drugačiji. Evo sad preliv pravimo. To je 200 ml kisele pavlake, 100 ml mlijeka, 100 g izrendanog kačkavalja i malo ćemo to posoliti. Jer ja, vidjeli ste, svaki deo za sebe. Imalo sam gornji red krompira posolila, donji red krompira i sad ovo. Solim sve pomalo da bi bilo dovoljno ukusno, da se proželi ti ukusi i bilo kako treba. Sad polako ravnomjerno rasporedimo taj preliv preko krompira, nema ga toga previše. A posuda je povelika. I da prodre što više, istopit će se naravno taj sir. Biće izvanredno jelo, vidjet ćete, ukusno je jako. Probajte, svidjet će vam se sigurno. Na mom kanalu ima još jela od šampinjona, ako želite da ih pronađete, možete da pogledate na playlisti gljive, na kojoj ima recepata od šitake gljiva, belih i smeđih šampinjona, kao i lisičarke. Sve su to moji recepti za lepa i ukusna jela, inače ne bi bila na toj playlisti. Prelijemo ovaj preliv potpuno kad potrošimo sve, dodamo onih 50 grama koje nismo umutili sa mlijekom i pavlakom, samo stavimo preko. I to sad pečemo u rerni. Pečemo 60 minuta jer je krompiru toliko potrebno. Bez obzira što sam ga tanko iseckala, to je to. Kocke možemo da sečemo, da vadimo kako god hoćete, ali jelo je toliko mirisno i lepo
i sočno, mada se to na ovoj slici ne vidi, da ćete se uveriti kad ga budete prvi put napravili. Prijatno, uživajte i hvala na gledanju.